Di majke, ti imam ženu i decu. Ti si srpski Escobar, a? Pičko jedna. Nemoj gandi majke ti. Dobro, onda kad dobijete novac? Da li ćete možda deo dati u dobrotvorne svrhe ili za postradale? Ovi što ja znam da su postradali, njima redovno dajem pomen. Što je, postradao neko novi? Hvala. Brzo ću ja, ne brini ništa. Evo, izvolite vaš kusur, gospodine. Vratite mi samo hemijsku, molim vas. Hvala. I neka vam je sa srećom. Svrsishodno, a ne kao u art filmu. Ma može sve, brate! Ovo mi na nebu zovemo kurčenje. Alo, jakte! Čekaj! Čistenje! Školor televizor za njim u Burazeru, imam Niš Minimatic 63 ekran Burazeru. Mrš, za vatru, mrš! Pošle žene da farbaju jaja, hoće, opa, koja da ofarba moja. No, kume, vidi šta voze ovi Šveđani. Može za igranku, a može i za luk. Ajde na pivo, kume. Čekaj. Je li ovo onaj što sam ga ja recno viljuškom? A, Burazeru, samo da znaš, ako dođe do sranja, on je moj. Razumeš? I pamet u glavu, da redovno menjaš ulje. Razumeš? I nemoj da te zmija ujede da si ga terao preko džombe. Razumeš? Kurac svoj, ti razumeš. Moje ime je Pinki. Švaba i ja odrasli smo u Srbiji. U žešće zajebano vreme. Rat. Sankcije. Da vidiš kad snimi cijeli se to lita. Nemate pojma, Kosta. Ko si ti? 16 godina smo radili zajedno. Velike su šanse da mu se pamćenje nikada ne vrati. Dobar dan. Jest, dobro si me čuo. Bio zazidan. Gdje nađeš ovog vaspitan? I rekao bi da je malo čvaknut. Ovaj neće ni jest. Nije htio ni rukavice, kada nije mu hladno. Dobro, možda... Živojin Stanimirović. Hoće u vojnu školu. Hoću da budem oficir, gospod poručniče. Na liniju gađanja stupi! Nišani! Pali! Pali! Satano! Hajde u vodu! Izvolite, komšija. Gde je moja žena? Otkud vaša žena ovde? Popela se merdevinama sa terase. Nisam ja naivan, znam ja. Da nije ovo vaša žena? Idi vidi pa mi javi.
se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. A nije to tako loše kao što izgleda. Nemojte ljudi, ko Boga vas molim. Nemam više snage da čistim bunar. Izvinite, o čemu pričate? U ovom mjestu ima još 10 bunara, a vi samo bacate u moj. Kad se sad nisam slogirao, nikad neće. Jel gotovo? Mi smo glumci! Došli smo iz Beograda. Ja zoveo cigare! Nemoj, molim, čemu? Zaljubljena, poznaje me ja. Čeka voz da je satre. Čije, magarac? Vujano. Kog Vujana? Vujana Perića se zabrđa. Vujan je umro, ima 5 godina. Pa kak? Ja danas njih pričam. Ajde. Ajde, miči! Miči! Ma kak je? Nema to. Žene i decu ću da poštedim. A vas ostale ću da pobaram ko kegle. Bože, gospod. Ovde više nema dece, gospodine Macola, i nemoj da se dereš, da mi treskaš stvari tu po stolu, jel ti jasno? Pusti. Majka mi u krizi, otac mi je indisponiran, a ti baš ako hoćeš da se biješ, evo tu sam ja. Pošto dolazim sa 15-dnevnih priprema i u dobroj sam formi. Bobo, sine, pusti to tati. Ti ćeš nekom da pozajmiš pare. A onom komši Hadži Markoviću si za 2 miliona polomio ključnu kost, nije te sramota. A, viš kako znaš, za tu jednu kosku. Zato se vi ovako i ponašate. A ako hoće Macolu da izradi, Macola će da mu polomi sve koske. Od vrata, preko karlice i cevanice. E pa sad je stvarno dosta, gospodine Macola! Ti, prizetko, čuti! Ne smeš ovdje u kući nikom ništa da kažeš, pa si na mene nasrnuo, jel? Da li mogu da vam postavim jedno pitanje? Može. Gospodo, verujete li vi u čoveka? Ja verujem. Pa ne sam razumio baš prije. Mladiću, mi ove noći, zapravo za nekoliko časova, mi ulazimo u novi vek. Da. Šta ćemo mi u novom veku ako tamo niko više ne veruje u čoveka? Jeste, šta ćemo tamo? Da li vi verujete u čoveka? Ja verujem, ja ne znam na kojeg čoveka misliš. Evo na mene, na primjer. Da li vi verujete u mene? Ja me ne poznavam da bi verovao. Ja. Mladiću, ja sam Slobodan Boda Tanasijević, zvani Tyson. Doživotno. Tika. Doživotno. Đoša. Đoša. Tiko. Đoša. Đoša. Tika.
Đoša. Đole, ti si sigurno čuo za mene? Ja sam čuo da ima ovi doživotni, ali ne sam ga video. Ja sam prvi čovjek u ovoj državi koji je ukazao na jedno katastrofalno stanje u našem pravosuđu. Znate li što sam uradio? Ne. Ja sam nokautirao sudiju. Sudiju? Da. Znate li vi u kakvoj sam ja situaciji večeras? Ja se večeras borim protiv 3 propaliteta. Propalog pisca, propalog studenta i propalog političara. Sve propalo. Ljuti Panjkoviću, i smesta si došao u moj kabinet. Jasno. Nemoj se raspravljati sa mnom, nego smesta dođe ovamo. Uđi. Hvala. Uđeš ljudi. Tu sam, šefe. Gdje si ti do sad? Jeli? Evo i mene, šefe. Ćuti. Šefe, samo da vas pitam. Panjkoviću, ćuti. Sve si uprška. Ćuti. Alo, Panjković, ćuti. Odmah uzmi partijsku kasu i dođi do mene. Ćuti. Ćao. Dobar dan, predsjedniče. Ćuti, Panjkoviću. Umorio si se, jel da? Polako. A je li ovaj snajka? Kako se zoveš? Ja? Anđelka. Anđelka? Baš lepo ime. Pa lepo. Lepo da baš to da nije lepo. Ovo je snajka. Imaš ti muž? Ima. A gdje? Otišu u rat kao i ti. A, partizan. Aj zdravo, snajka. Ma nije partizan. On je otišao sa četnice, ali isto bio to. Kako brest? A meni isto nemam čoveka, eto. Čekaj malo, snajka, kako je isto, ne može to da bude isto. Četnici su zlotvori, mi branimo narod. Ajde, izlazi iz te vode. Idemo tamo na kravu, ti objasnim. Dragi gosti, želimo vam prijatno veče i oprostite za ovo malo zakašnjenje. Viša sila. Ta tvoja mundharmonika što noćas meni svira. Ta tvoja mundharmonika srcu ne da mi mira. Ta moja mundharmonika, taj nežni slatki bol. Sećanja nežna donosi i usred grudi bol. Pa uvijek kad si mi sad sam u krizi, sad treba da mi pomogneš. A poslije kad se Šurda popne na konja, šta ćeš mi poslije? A dok ne zajašiš konja, dobar je i magarac. Koji magarac? Ovaj! Jašiš me, bre, godinama. Nećeš više.